Dobro jutro. Da li se čujemo? Dobro jutro, dobro jutro. A doktorka, mi zaista nekako pratimo i znamo da i nije nekad ni vreme ni mesto da postavljamo mnoga pitanja, ali javnost je svakako uznemirena i javnost svakako ima potrebu da zna i molimo se svakoga dana. Pročitali smo vaše izjave i prethodnih dana. Da li možete da nam kažete u ovom trenutku kakva je situacija sa preživelima koji su teško povređeni? Pa situacija je bitnije nepromenjena. Ulazimo u šesti dan borbe za njihove živote. Nalazimo se ovdje u urgentnom centru. Konzilijum svaki dan se sastaje, odlučuje o daljim koracima i merama. Njihovo zdravstveno stanje i dalje je teško i dalje je nestabilno i dalje su životno ugroženi. Ono što smo mi mogli da čujemo do sada je da porodice su svakodnevno informisane, one su u kontaktu sa vama, ali ove osobe, tako ako sam dobro razumela, nisu pri svesnom stanju. Nisu pri svesnom stanju, a porodice su ovde i one mogu svaki dan da ih vide i razgovaraju sa lekarima koji neposredno učestvuju u njihovom lečenju. Naravno, tu je i psihološka služba koja im pruža svu vrstu podrške, tako da jako je bitno da oni imaju pravu informaciju i svakog trenutka da vide i da znaju šta se dešava. Doktorka Turkulo, mi znamo i sa vama smo pričali mnogo puta i vaš poziv je takav da ste uvek spremni na sve i da ste i svojim očima i dušom i telom se borili u mnogim raznim trenucima u najtežim zapravo okolnostima. Moram da vas pitam kako mi je negde psihičkom i psihološkom stanju i samo osoblje, jer ovo je zaista velika tragedija i sigurna sam da svi oni koji su u mahom primali sve povređene pacijente koji su dolazili kod vas u klinički centar, da su i oni sami pretrpeli jednu ozbiljnu traumu nakon svega ovoga što se dogodilo. Jeste, zaista nije lako lečiti ovako teške bolesnike, pogotovo kad se radi ovako mladim, teško bolelim osobama. Tako da je osoblje iz urgentnog centra koji neposredno učestvuje u njihovom lečenju, svakako da već je psihički, da kažemo, i njima nije lako, i već 6 dana traje ta borba. Tako da i njima smo ponudili svaku vrstu psihološke podrške. Oni jesu navikli na teško bolele, ali 3 teško bolelih mladih koje svaki dan gledaju, tako da nije sve jedno, ali i oni imaju svaku vrstu pomoći. Ono što je važno, dakle, da su oni pod budnim okom najboljih doktora, najboljih specijalista 024, da u svakom trenutku se prati njihovo stanje i mi možemo samo kažemo se molimo da sve prođe kako treba i da ti životi budu spašeni. Jesi, svi se za to borimo. Doktorka, hvala vam najlepše. Ne bih vas više zadržavala i hvala vam što ste se uključili i što ste nam dali ove neke informacije.